Dobar dan, gospodin Predraže. Dobar dan, gospod Nešto, kako je? Pa nije dobro, nešto su ovi dani teški i vidim da svi se ljudi žale, pada pritisak, negde pritisak raste, dolazi nam naš večiti prijatelj, ili već stigao, ja ne znam kako se zove ili ovo, i zapravo, šta dođe Šulc Angeli, ili on neki sestrić i novac, šta je on dođe? Loša zamena, ja ne znam. Eto, došao nam je novi gaulajter, došao nam je ovo što nam preti, što nas tera da priznamo i da... Kako vas... Pa, znaš šta, ako se sećaš te one čuvene serije Pozorište u kući, pa je bio tamo lik Tasa, kako beše, Tajčić, je li Pa tako? da, sve Tajčić. S. Tajčić, koji je uvek nostalgično govorio o prošlim vremenima, pa se sećam da je on rekao, e, u moje vreme su i kvarteti imali po šest članova, znaš. Tako da, ponekad i mi, koji smo u nekim godinama stalno se nekako nostalgično čeka, se sećamo nekih vremena i zamišljamo da su to bila neka u mnogim stvarima bolje vremena. E sad to govorim u vezi sa ovim Šulcem ili sa vezi sa Makronom ili Borisom Johnsonom. I kad pogledaš, ajde, na primjer, tri lidera, tri najveće evropske države, zapadnoevropske, eto sad su taj Macron, Schulz i Bojo, kako ga zovu, Boris Johnson. A na primer, u moje vreme, jel tako, pre 14 godina kad sam bio mlad, ti si imao na primer Mitterana u Francuskoj, imao si na primer onog Kola u Nemačkoj i imao si Margaret Thatcher. I sad kad porodiš njih sa ovima danas, ovi su stvarno taki paceri i tako sitni likovi da je to strašno. Pazi, ko je Macron, pazi, koji na neku tešku prevaru, koji je izvučen iz nekog bužaka i ima babu za mamu, je predsjednik, gledaj ovaj Bojo, polulud čovek koji nema ni popularnost u svojoj zemlji i ovog Schulz koga polovina Nemaca i ne zna kojim je premijer. Tako da je po meni došlo do neke teške, ne znam zašto, ajde, to je za neko proučavanje pametnih ljudi, devalvacije kod tih političara, da mi stvarno nemamo one veličine. Sećaš se ti one gvozdene Lady Margaret Thatcher pred kojim je drhto i svet i Evropa, ili ajde eto tog, ja ne znam, i posle Makrona je bilo onih Pompidua ili nekog francuskih političara, kad ga vidiš ipak kakav god je, vidiš da je gospodin, da je političar i da druge ne nabravljam. Sad ovi što su naišli stvarno su po meni takva beda i takva senka onih ranijih nekih političara ili Willy Brandta, eto, u Nemačkoj. Ko je ovoj Scholz, pazi, ja ne znam, on nema autoritet ni u svojoj rođenoj državi, a kamoli da ima autoritet kod nekih drugih. Ali jedino gde može da ima autoritet, možda ima kod ovih država Otvorenog Balkana, jel tako, Albanija i Severna Makedonija i Srbija i ovo Kosovo, šta god je bilo, koje je sad posetio. Znaš, to su neke države koje pred njim kleče i savijaju glavu zato što ovi su nam neki ekonomski partneri. Tako da smo stvarno po meni došli u neka tužna, jadna i vremena, kad pogledaš i ko nam dolazi i koga dočekuje. Stvarno svet je pao nisko, što se ti tako, ja to gledam u ovim političkim vremenima. Ja ne znam stvarno, evo gledaj, kad gledaš i u Americi, evo i oni imaju ovoga Bajdena, ja verujem da u zadnjih 15 američkih predsednika nije bilo, da kažem, slabijeg predsednika od njega. Tako da i ovaj Schulz, što je došlo, čak i interesovanje koje je za njegov dolazak, kako ćemo tačno, je relativno bedno i nikako. Ja sam se prošetao gradom, ne znam da li si ti primetio da je grad okićen Tako. srpskim i nemačkim zastavama. Dobro, i treba da imamo zastavu, jel tako, našeg Pa. prijatelja E, da. istorijskog, jel tako, kroz Ali da ti više kažem, ratova ako i će, tako je. izvini, ako će u septembru da nam se ove viole pederske zastave
onda može i nemački, mislim, šta se da se radi. Tu mu dođe negde relativno slično. Ali vidi, kad si to, ovaj, kad si to spomenuo, moram nešto te pitam. Svi prisustujemo i sad na mrežama se deli slika onog dođa nekog, jera obično koji je došao i kad je vidio nemačku zastavu počeo da je cepa. Moje pitanje je, da li smo bre spali na to da nas je, da nam jedan kjer brani nacionalnu čast? I da li treba se ugledamo na tog kjera i nekako, da li u njemu živi taj duh predaka koji se nikad nisu klanili, to je švapskoj zastavi koji su birali čak i ovaj, da stanu na crtu mnogo jačem neprijatelju i da ovaj, ako treba i svojim životom plate slobodu, da li smo došli dotle da nas pas uči časti jednostavno, ta jedna, ako su bi rekao. Ali rekao bi ti, pazi, da ti odgovorim s jednom zanimljivošću, pošto ja ovde živim u centru grada, pa tako prolazim često tim glavnim ulicama srpskih vladara. Ne znam da, si, da se sećaš, pre par meseci je ovde bio veliki samit Otvoreni Balkan, pa su oni na svaku banderu stavili tri zastave, srpsku, albansku i kako bi je zvao, severno-makedonsku. I onda su albanske zastave poskidane prvi dan, pazi, prvi dan, tako da si onda imao da vidiš samo srpsko-makedonsku, pa su onda i ove makedonske poskidane bar jedno dve trećine, pa su ostale samo srpske i poneka bandera gde ne su mogle da dovate ovaj, još i makedonska zastava. I kad ti gledaš, ajde ti si tu ovaj, i ranije ovaj, mnogo puta diskutovao o tim stvarima, nažalost, pazi, kad mi gledamo našu srpsku istoriju, retke su zastave koji ne bi mi trebali da pocepamo, znaš, tako da tu ne bi Nemce čak nešto, ovaj, verovali, kad bi sad pravili rang listu ovaj, onih čije bi zastave trebali da pocepamo, to zavisi od sad ličnog stava, razumeš, ali po meni bi tu, na primer, trebala prva da bude nama zastava Britanije, na primer, pa bi onda verovatno druga trebala da bude ona sa šahovnicom, ovaj, pa tu bi se Nemci borili na primjer za sredinu tabele, razumeš? Jel ovaj nažalost nama istorija taka bila ovaj da smo trpeli svako jaka zverstva. Ja bi tu eto vidim baš sam ovaj propustio neku star, knjigu. Propustio se jednu divnu zastavu Star and Stripes. Ja mislim da je ona zauzima da deli prvo mesto. To ne bi trebalo da bude dileme. Pa dobro, nemoj o tome da pričamo, malo mi muka i to i da pominjem, ali evo na primjer, ovaj, zanimljivo je, na primjer, ja sam imao tu priliku, ajde živeći u dijaspori, ovde kad živiš u Beogradu, uglavnom, ajde šta ćeš, tako je situacija, evo tvoj slučaj ili neče drugi, uglavnom se imaš, ajde, 80 ili 90% Srba s kojima se družiš, koji su uglavnom ovde tu iz Šumadije, iz Srbije, ovaj, negde sa juga ili tako dalje, ali tamo je bilo zanimljivo da su nevjerovatno, da imaš tačno, na primjer, jedno 20% njih iz Krajine, 20% iz Bosne, 20% ne znam, iz Šumadije, jedan deo iz Crne Gore i onako imaš tu nevjerovatnu mešavinu Srba sa svih strana i sad kad svima, sa svima se njima naravno družiš i pričaš i tako dalje. I onda vidiš, na primjer, kako su ti Srbi različiti. Evo kako nastane se ovaj razgovor u tome koga najviše mrze. Tako, na primjer, ako sretneš ove iz istočne Srbije, tamo je stvarno izrazito ta mržnja prema Bugarima ovaj, velika i naročito oni ti sad prepričavaju, kad on počne tako da priča nešto protiv Bugara, pa ti mu kažeš da ajde što daviš toliko s tim Bugarima, pa ti onda on ispriča koja su oni zverstva pravili, kako su decu na bajonete ovaj, nabijali i kako su klali i ubijali po tim mestima. Onda, na primjer, kad pričaš sa ovima Srbima iz Bosne, na primjer, oni, nažalost, eto taka je situacija, oni tako o svojoj susedima, jel tako, muslimanske veroispovesti imaju ovaj, jako, jako loše ovaj, iskustva i govore šta su im oni radili, opet ove iz Krajine, ovaj tako pričaju o Hrvatima, opet ako imaš nekog iz Vojvodine, on će da te podsjeti na to da su eto i ovi Mađari napravili, bili gori od svih, da su ljude pod led ovaj, bacali i pravili taj genocid
u Vojvodini i tako dalje. Tako da, nažalost, nije nama lako kao narodu i baš sam, evo sad da skrenem na to, a to mi palo baš juče prekiče na pamet, meni je žao što ne mogu to ponovo da nađem na YouTube-u, jer jedno pre par godina mi je nekao poslao, znači na YouTube-u je bila snimljena pozorišna predstava i to crno-bela je bila, kako bi ti rekao, znači verovatno iz nekih 60-ih godina pozorišna predstava i zapamtio sam samo da je bilo Jugoslovensko transmo pozorište. I tu je predstava, ne znam da li si, to je verovatno retka predstava, ne verujem da si ti gledao, znači to je engleski autor koji govori o Ukrajincu fašisti koji je ubio za vreme drugog svjetskog rata, bio zločinac, znači onaj pravi zločinac koji išao u jevrejska sela i ubio ih, pa je onda pobegao za Englesku posle rata i sakrio se. I posle jedno 20 godina, 30 godina, kad je već u godinama, njega pronađe onaj Jevreji Mosad, pronađu ga i odvedu na neki sud i dokažu da je on baš bio onaj krvnik nad krvnicima koji je uletao u ta sela i ubio decu, žene jevrejske. I onda je u jednom momentu, a glumi jedan glumac, on je starac, razumeš? I onda je tu jedna scena da ga ovi ispituju sada tamo za ta zločine, ali on je već u godinama, pa mu je sve i jedno, razumeš, i priča onako. I onda on, pazi, to je predstava, znači stara najverovatnije 40-50 godina, i on kaže u jednom momentu, znaš, kaže, ova Ukrajina, kaže, to je prokleta zemlja, kaže, prokleta je zemlja, kaže, jel tamo žive Ukrajinci, žive Rusi, žive Jevreji, žive Tatari, žive ovi tamo Hazari, i to je jedna mešavina, kaže, to je prokleta zemlja. Tako on to priča, pazi, pre 50 godina. Ali je on, ne mogu, sećam se glumca po liku, ali ne mogu da mu se setim imena, ali on je to izuzetno lepo odglumio i izuzetno to potresno delovalo. I onda ja, eto, moj lični zaključak da, na primjer, da mislim da postoje tako neke tri tačke na zemaljskoj kugli gde se susreću različite religije i različite ideologije i gde je kao na primjer što imaš gde se susreću tektonske ploče, kažu ovde u geografiji, pa se tu uvek na tim susretima javljaju zemljotresi, tako se i na ovim mestima na svakih 30-40 godina javljaju krvavi ratovi. I jedno to mesto je, na primjer, ta Ukrajina i okolina, drugo mesto je Bosna, da ti kažem, ili Srbija, kako god hoćeš, jer je to srpska zemlja, jer je tu baš susret katolicizma i pravoslavlja, pa još sa ubačenim muslimanima, pa još smo imali i veliku jevrejsku zajednicu, na primjer, u Sarajevu, i još sada kod jednih i drugih imaš komunizam koji je tu začin na sve to koji je došao i ostao. I po meni treće mesto tako tektonski opasno gde je sveta zemlja, jel tako, sadašnji Izrael, gde su se isto tako susrele te i religije i rase i ne znam šta. I onda po meni, znaš, jednom je Clinton, kad se pravio pametan, on je došao na vlast, pa kad je imao onaj četvorogodišnji mandat, on je rekao da on obećava da će on u tom mandatu da napravi mir u Izraelu i da kao, znaš, on sada pravi bratstvo, jedinstvo između tamo Jevreja i ovih Arapa. I onda mu je neko lepo posle odgovorio, čoveče, ovi tamo imaju te probleme 3000 ili 4000 godina, ti si sad došao 4 godine američke prednice i sad ćeš ti to da središ, da ovi nisu mogli za milenijume da to srede, znaš. Tako da, nažalost, eto, ja nabrojam te tri tačke, znaš, možda ih ima i više u svetu, a ne verujem da ih ima. I nažalost, eto, i mi smo, Srbija, jedne od tih mesta gde se te tektonske ploče spajaju i zato toliko imamo tih krvavih situacija. Ja sam, eto, imao
tu sreću da sam živeo, kažem sreću jer mi je lepo bilo, da sam živeo, na primer, 2,5 godine u Čehoslovačkoj, blizu Praga. I onda kad odeš u tu sredinu, onda ajde vremenom naučiš malo i njihovu istoriju i vidiš kako se, šta se tamo dešavalo i tako dalje, pa kad njih vidiš, vidiš koliko smo mi ovde, kako bi rekao, opasno mesto, tamo niti su imali rat, niti su imali sukobe, kako je ko došao, njega su dočekali i prošli i tako dalje. Ili sam, na primjer, živeo u Australiji, u gradu Melbourneu, koji u svojoj istoriji, pazi, od kad je napravljen tamo, ne znam ja koje, 800 i neke, kad su ovi došli, ni jedna bomba nikada nije pala na taj grad i ni jedna, tamo se nikada nije desio, nije bilo rata uopšte, pazi, od kad postoje tamo. A mi smo imali ovaj naš Beograd u kome živimo, jel tako, ja ne znam, ajde ispravi me, ali bio je neki podatak, ne znam koliko puta, da smo par stotina puta u istoriji, ili ajde preterasom, ali najmanje par desetina puta smo srušeni i zapaljeni do temelja. 20 puta je Beograd rušen, da. Eto, 20 puta, pazi, a ovi tamo, ja sam, ne znam ako sam to ovako kao star čovjek, ponavljao, ja sam imao tamo sreo i neku devojku, imao Australijanku, pa mi bilo zanimljivo da je njen otac bio isto godište ko moj tata, znači 24. Pazi. I sada, baš u jednom momentu je bila neka diskusija da je moj otac pokojni, pazi, on je rođen, znači kad gledaš komu je bio na vlasti, znači kad je moj tata bio mali, njemu je na vlasti bio regent Aleksandar. Pa mu je posle toga na vlasti bio, ne znam ko je, Pavle. Pa mu je onda na vlasti bio Hitler, 4 godine u Beogradu. Pa posle njega Broz, pa je doživeo i Miloševića i ne znam koga, Koštunicu i ko je sve ovde i bombardovanje ovde, čovjek doživeo i ovo NATO i ono bombardovanje Hitlerovo. A ovaj tamo, njegov kolega, razumeš, iste godine... Molim ti. Molim? Nemo i englesko 44. za usko. Pa dobro, i 44. engleske i ne znam šta, razumeš, i inflaciju, razumeš, kad si od 1000000%, a ovaj tamo u Melbourneu, njegov, kako bi ti rekao, vršnjak, razumeš, on je doživeo da mu se na svakih 4 ili 8 godina menja liberalna u Labour partiju, razumeš, i to je najveće uzbuđenje što je imao, razumeš. Tako da mi, znaš, nekad moraš da se odvojiš ovako na strane, eto da odeš u tu Češku ili da odeš tu Australiju, pa onda sa strane da vidiš stvarno gde smo mi i da smo stvarno malo tu nesrećan narod u svim tim sukobima i svim tim stvarima, pa evo i ovaj Scholz koji nam dolazi tu, znaš, ti pokazuje po meni, znaš, i ovaj dolazak Scholza je zanimljiv, jer tu dolazi to što sad oni i Vučić imaju kao razgovor u 4 oka, to sam pogledao predo sat vremena na internetu, valjda su i to završili, pa će nešto da kenjaju sada verovatno za medije i tako dalje, ali pazi, to je susret dva predsjednika dve kolonije. Ni Nemačka, ni mi nismo nezavisna država. Tu nema nikakve dileme. To je susret lidera dve kolonije, dva čoveka koji su postavljena od gazdi da ovde završavaju tehnički poslove i da pare trpaju tamo ka Londonu ili ka Vašingtonu. Ovaj Scholz je predsjednik zemlje u kojoj imaš američke snage koje su i dalje tamo. Koja je to zemlja, razumiješ? I mi smo ti kao neka nezavisna zemlja da čekamo šta će neko da kaže. Znači, to su ti dva slepca, razumeš, koji su se našla da pričaju, da nešto odlučuju, a u stvari imaju gazdu koji im govori šta treba i kako treba da kaže. Prave za nas neku tu paradu za drug narod. Da neko pomisli, znaš, da nešto, neko od njih dvojica nešto vredi. Baš sam čuo, pazi, nisam ja sad usamljen s ovim mišljenjem, ali ako gledaš ti koje zemlje su nezavisne danas u svetu, možeš možda da ih nabrojiš jedno 5-6,
gde bi ja stavio čak i Severnu Koreju od tih malih kao zemlju, a ovo ostalo, ajde bre, gledaj ti, čak i gori od nas, pazi, bedniji, jadniji, gledaj ovo, na primjer, Severnu Makedoniju. Zamisli one bednike koji su promenili da bi se uvukli u dupe Evropi, koji su se odrekli imena svoje zemlje i sramotno uzeli to Severna da bi ih pustili. Pa su onda dozvolili da im albanski bude zvanični jezik uz njihov makedonski. Razumeš, to su jedna ponižavanja da ne možeš veće da imaš u svojoj zemlji. Pogledaj ti onu Crnu Goru, pazi, koja se diči da je neka država, koja bre država, smeh. A da ne govorimo o Bosni i Hercegovini koji zvanično nisu država, nego su neki protektorat evropski. Tako da mi ovde imamo tako gomilo tih, razumeš, kolonija koji gledaju kako će da prežive i sada jedan drugom dolaze u posetu, ti meni, ja tebi serdere, ti meni vojvodo i ajde sad šta će da bude, eto u kakvim vremenima živimo. A kažem, doživjeli smo mi da počnemo ono što sam rekao na početku i neka ozbiljnija vremena, da je to bilo mnogo ozbiljnije, razumeš, mnogo ozbiljnije. Sad je to jedno opšte zezanje, tako ja to gledam. I ali ne mogu da pretpostavim šta će da nam se desi. Meni je zanimljivo, ajde pre nego što si ti nazvao, ajde da nateram vodenicu po meni, da tebe isprovocira malo da pričaš. U politici je izašao neki tekst, pazi, ovde narod, ovde nama čak ministar financija brka te pojmove, milion dolara, 100.000, milijardu, čak nam je ministar financija jedan dilea koji nema osjećaj koliko je neka cifra velika, kolika je mala. Ja sam danas, pazi, pročito sad pre 10 minuta, da je država Srbija samo u čini mi se od početka ove godine potrošila 2,2 milijarde evra, 2 milijarde evra smo potrošili na to da zadržimo veštački ovaj kurs dinara. 2 milijarde su velike, ogromne pare za ovu državu, samo da bi taj kurs održali. I baš je tu zanimljiv taj tekst u politici koji govori o tome kako ovi energenti rastu, da u stvari mi sve više para trošimo da zadržimo taj veštački kurs dinara i onda pomisliš stvarno ozbiljno šta nas ovde očekuje. Mi živimo ovde veštački, mi smo zemlja koja ne pravi pare, a živi. I to jednog momenta po meni ima da pukne i to ozbiljno. Ali, znaš, možda nisam stručnjak za ekonomiju, ali po meni je to najveće pitanje sada. Pusti Šulca, on će da dođe i da ode i ovi pederi će da dođu i da se lepo provedu u našem gradu, razumeš, verujem, i da odu, ali šta će da nas dočeka, svi pričaju o toj, što je zanimljivo, ne samo ovi naši, nego i ovi u Evropi, čak u celom svetu, u Americi, pričaju o toj zimi koja nailazi i koje se svi boje, ne samo mi, nego i ove mnogo ozbiljnije države. Ja sad pomislim šta će stvarno da nam se desi u tu zimu. Prognoze su onako kataklizmične od mnogih ekonomista. Ja se u ekonomiju ne razumem, ali mogu da saslušam ove što razmišljaju. Ja ne znam, ajde reci ti meni, kad slušaš ti, često imao si intervjue pa, i razgovore sa tim našim poznatim ekonomistima, šta se predviđa, šta će da nam se desi ovu zimu, pusti Šulca, pusti pedere, hoćemo li mi da preživimo ovu zimu, nekako. Pa znaš šta, ja bi parafrazirao na rečenicu, neki ćemo preživimo, a neki nećete. Tako da, pa vidi, ako je došao taj Šulc, ako je tetka bila Angela, jel verovatno je Šulc tetkica, pretpostavimo. Ne, mama je bila Angela, znaš, nemoj tetka. Tetka, ona je bila frau Angela, jel? Onda je verovatno ovo neka tetkica Šulc. Pa znaš šta, čim oni svojim švabama tamo savjetuju da kupuju džempere i ostalo, mislim da ništa drugo i nama ne preostaje.
Ono što je dobro, to je da kod nas ovaca bar ima na pretek, jel? Čim da ima ovace, bit će i džempere, tako se kaže. Tako da ne bi bilo loše sada da se aktiviraju te bakice, ne znam, ono, neke tetke, tetkice koje znaju da štrikaju, da ih tražimo, da vidimo da se opremamo, jer... Pa dobro, vidi, sva su predviđenja, otprilike situacija bi trebalo bude sledeća. Ova godina još i nekako. Pregurat će se. A sledeća će biti još teža, a ona tamo će biti najteža, tako kažu. To su svi govore da 2025. da će biti vrhunac svega toga, zato što ove godine, kažem, opet još nekako i poljoprivreda i obrađeno i seljaci su počeli da se plaše i oni su počeli da rade neke utrine i neke zemlje koje je bila zaparožena, tako da pretpostavimo da će nešto da bude. E sad, kako da kažem, svi nešto očekuju pa će se snalaziti. Međutim, kad potrošimo neke resurse, a obzirom da se naše šume, ti to znaš, nemilice seku, da se ništa ne obnavlja, znaš, vidit ćemo šta će biti. Mislim, problem cijele priče je, naravno, to što mi ističemo stalno sistem, i problem je ova ekipa ludaka koji su sad trenutno na vlasti, koji apsolutno nikakav sluh nemaju odnos za ono što će biti. Nemaju smisla za predviđanje, nemaju smisla da, baš kao što nam je ovaj Kjer sa početka priče dao jednostavno taj primer. Ne treba mi se da ratujemo s Nemcima, ali ne treba baš ni da se svima klečimo, ni da svima da se ponižavamo. Jednostavno naše je da se trudimo da preživimo, da budemo neutralni, a te velike sile će da završe posao i bez nas, mi se tu neće mnogo pitati. Tako da nisam siguran da je pametno da se svi mi nešto tu trtimo. I naravno, nama je najveći problem Kinezi koje bi trebalo proterati odavde, jer oni nemilice troše naše resurse i nemilice, znači, izgađuju nam i zemlju i vodu, uništavaju nam zemlje. Imamo onu situaciju sa ovom planinom Staricom, koju jednostavno iznad Majdanpeka, koju prosto sravnjuju, znači, bez ikakve milosti, bez ičega, to je toliko agresivno da je to strašno, zaista zastrašujuće gledati. Ja se plašim da će oni u tog istoka Srbije koji ima neke planine, koji ima neke reke, da će to napraviti jednu panonsku niziju prosto sa mrtvim morem i mrtvim rekama. Tako da, šta da ti kažem, svi se slažu, ekonomisti, svi viđeni od imena i ozbiljniji, kažu da je rat neminovan i to je sad već, ja mislim, skoro pa izvesno. Ono što nas istorija uči, to je da mi ni u jednom ratu ne prolazimo dobro, zato što nemamo tu mudrost da malo ćutimo, upravo je sad ono što sam malo prerekao, nego volimo da se busamo. Kad sam već kod toga, mene samo zanima, gde su oni hrabri rusofili koji demonstriraju u gradu ispred ruske ambasade, nose ono latinično Z, a pretpostavljam da i ne znaju šta znači to Z, a to sad nije bitno za ovu priču. Gde su oni da sada demonstriraju što je nama došao jedan Nemac da postavlja uslove? Znaš, meni je to zanimljivo. Gde su sve te kvazi patriotske snage koje se ovde busaju u grudi, koje, ne znam, na Twitteru, na Instagramu, na Facebooku šire priče koje kakve. Zašto sada nisu došli i rekli, ajde Švabo, marš napolje, bre, ti si došao da nas ovde zezaš, pošto nam samo ti fališ. Znaš, jednostavno, vidiš da se i dalje bavimo nebitnim stvarima, i dalje se bavimo lažnim dilemama, a upravo to što se sada spomenuo, ono što nam sleduje je nekako stalno zaboravljamo. Ja sam skoro jednog pametnog čoveka čuo, kaže, pa ne možemo mi da se vratimo u poljoprivredu, ne znam, mi trebalo se budemo industrijska zemlja i tako dalje i tako dalje. Pa rekao, dobro, možda je to rešenje, ali Srbija nikad u svojoj istoriji nije bila industrijska zemlja, niti to možemo preko noći da postanemo, niti ovo što se radi kod nas je neka industrija, to je takozvana šaftigra industrija, znači tu prave proizvodnje nema, jednostavno sklapaš nešto s naše resurse intelektualne i sve što je bilo kvalitetno jednostavno otišlo odavde ili smo proterali. Tako da industrializacija nije nešto s čime mi treba se bavimo. Mi ipak treba se bavimo poljoprivredom. Ljudi treba da shvate da prosto, ne kažem sad svi odjednom da trčimo na sela, jer prosto odvikli smo se od zemlje, ali hajde za početak kreni sa, ne znam, ko što je bilo u nekim kriznim situacijama, da krenemo sa nekim manjim površinama. Ja se sećam nečega, ne znam, mislim da i ti to pamtiš. Nekada si imao, znaš ovo, zemlja koja je bila državna, pa prosto neke livade, onda su neki stari ljudi izlazili i tu pravili sebi baštice. Jesi se sećaš ti toga? Toga je bilo po Beogradu u onom prilici. Da, bilo je na Novom Beogradu, tamo čak na I da su ljudi bili pašta između onih solitera i Banjici, bilo je to koliko hoćeš. To je bilo ovako vrlo zanimljivo.
Čak je bilo simpatično i kad si bio oko tih parcela, koje nisu bile velike, to je parcela možda 50 kvadrata, 100 kvadrata, ali prosto ljudi su imali potrebu da nešto rade. Hajde za početak da se vratimo tome. Ima još uvijek dovoljno livada oko Beograda, još uvijek ima dovoljno livada iz neiskorištenih oko zgrada, bolje da sadimo paradajz i luk nego što nam sade ove zgradurine od kojih jednostavno, ne znam kako je kod tebe, ali kod mene recimo pritisak vode je smanjen. Pazi, mi smo ono, ti nisi bio tu 99. godine kad je bilo bombardovanje, kad ono nekoliko dana nismo imali vodu, mi malo ne do zadnjeg dana smo imali kakav takav pritisak, kako se ono voda slivala. A evo ja sad u nekom mirnom dobu, vremenu plišanog tigra i papirnog zmaja, jednostavno sad imam smanjen pritisak u zgradi i u stanu. Znači, tu se vidi da se potrošnja enormno povećala, da kapaciteti jednostavno vodovoda to ne prate. O kvalitetu struje neću ni da pričam, odavno to nije 220, odavno je to se vrta oko 200-210 ako dođe, to je super. Tako da jednostavno imamo mi zaista većih problema nego što su te neke velike priče i prosto mislim da je vreme da se osvestimo, zaista se osvestimo, da vadimo negde iz prašine telefona nekih rođaka na selu koji ima neke placeve, neka se snalazi. Zaista neće ove godine to još biti tako strašno, ali godinama koje dolaze mislim da će i tih 50 kvadrata zemlje, ako se pametno iskoristi, puno značiti. Znaš, plašim se da, a ti to znaš, da naš predsjednik kada kaže neće biti nečega, znači da će biti, odnosno slike koje nam pokazuju iz tih robnih rezervi gde su tu po dve, tri palete, a mi znamo da robne rezerve, to treba da budu ogromne hale koje su pune svega i svačega, a meni, ne znam, 20 paleta nešto baš ne uliva sigurnost, obzirom da šećera ja već nekoliko dana tražim, danima zapravo tražim po prodavnicama, nema ga, da trošimo zadnjih, ne znam, možda 50 grama šećera koje je moguće. Tako da nisam siguran da, ako je to banalno, znači nestalo nam je ulja, nestalo nam šećera, nestaje nam sada duvana, ne znam koliko si upoznat, već nekih vrsta cigara nema na trafikama, znaš, ako to već počinje sada, a tek je juni mjesec, šta će biti u oktobru? Jednostavno, ajde se dam upame da probamo nekako malo, da ja znam da da ljudi neće, sad će, uvijek se bune kad im govorimo radite zemlju, ono, ne morate, na kraju krajeva, svako ima, kako da kažem, ima slobodnu volju, pa neka bira. Verujte predsjedniku da ćemo živjeti od slika, pasulja, graška i ostalog. Verujte predsjedniku da šećera ima dovoljno i da je laž da ga nema. Verujte da će sve biti u redu i pouzdajte se u predsjednika koji je otišao i dao pare Clintonu, računajući njihovu pobedu, naravno Clinton je izgubio. Verujte predsjedniku koji se za sebe kaže da ume da predviđa, a naravno da ne ume. Ili verujte, ne znam, onaj nesetnik Vesić se kladio, sad ovo što je bilo finale Kupa šampiona, kladio se naravno na tim koji je posle izgubio. Znači, što bi naš narod rekao, da se za zelen bor uhvate i on bi se siroma osušio, tako da jednostavno idu nam gadne vremena i bit će gadno, apsolutno se slažem. Ja bih samo dodao ovde da je predsjednik, ne znam da li znaš, kada je primio Noleta, kad je to bilo, pre par meseci pred izbore, da je onda rekao njemu da će on sigurno da pobedi Roland Garros i Wimbledon, jedan i drugi turnir. I onda sam ja pomislio, ajde, nemoj da baksuziraš čoveka, pazi, s tvojim predviđanjima, znaš, još to što ti kažeš, šta god kažeš, suprotno se desi. Eto ti, to ti je jedan primer. Ali gledaj, sada na primjer neko da sluša tebe, opet ja kažem ovim mojima, mi smo jedna neverovatna zemlja, da uzmeš sada na YouTube-u, to svako može, rekao sam ti, da pogleda i ranije Pinkov dnevnik, pa iza toga da pogleda dnevnik Nove S ili ne znam N1, pod istoga dana, da on normalan čovjek stvarno može da se nađe u nekoj konfuziji šta se ovo dešava, da li je to ista zemlja, pazi, ili šta se dešava. I sad, na primjer, ti pričaš o tome da nam ekonomija ide loše, s druge strane sad slušaš premijerku koja kaže da smo u zlatnom dobu, da imamo velike devizne rezerve, da ćemo da imamo para koliko hoćemo, da nam se vraćaju ljudi iz inostranstva, da smo, čak je bila vez da odavde, kaže, ljudi šalju
ne znam, brašno ili šta ovima po Evropi. Uzmimo tu priču. I sada, uzmimo, ajde sada da ti kažeš sam sebi, pa stani, možda nisam ja u pravu, možda je u pravu i ovaj premijerka, ovaj čovjek treba da bude realan. I onda, ajde sada, pošto ne znaš kom YouTube kanalu da veruješ, ajde pogledaj malo oko sebe. I evo ti primjer koji govori, ja mislim da govori jako mnogo u kojim smo mi govnima. Ja sam danas išao kod nekog tamo koga znam jako dobrog, da kažem, komšiju koji pravi tu negde giros, nije važno. I ponekad odem tamo da uzmem taj pileći giros kod njega, ali s njim se uvek lepo ispričam. I pored njega, pazi, pored njega stoji na Vračaru, znači Čubura, onaj, ako znaš, onaj čuveni Peyton, onaj na Čuburi, znači pored njega stoji prazan lokal koji je onako u prašini i stoji prazan lokal. I ja dok čekam taj giros, to se dešava, pazi, za juče, ja mu kažem, je li šta je ovo prazno ovdje? Kaže, tu je bio neki kafić, pa je propao, pa sad nema ništa. Ja ga pitam, pa je li kako neko sad ne dođe drugi tu da bude? Pa on kaže, šta ti bre misliš, znaš ti kakva su vremena? Kaže, znaš li ti koliko praznih lokala imaš u Bulevaru Revolucije? Koliko ih imaš praznih lokala u samom centru grada, tamo čak na Obilićenom vencu, gde je uvek najatraktivnija lokacija, a da ne zamisliš koliko ima praznih lokala po ovim našim prigradskim naseljima, gde nema ko da dođe, koji stoje prazni. I onda, kad je on meni to rekao, razumeš, onda sam ja počeo da gledam sad to, valjda čovjek ne zagleda. Naprimjer, evo, ne znam koliko sad svi naši gledaoci, slušaoci to znaju, ali kad kreneš od Slavije, pazi, od Slavije, od trga Slavije levom stranom, ako znaš, onda pre onog parka imaš jedno, pa negde, ajde, 150 metara imaš s leve strane neke prodavnice, pa onda ide ono Jugoslovensko-Dranskoj park. Na tih 150 metara sad sam ja izbrojio 7 praznih lokala koji su onako, razumeš, prljavi, zatvoreni sa nekim novinama na ovim izlozima. Pazi, to je suv centar grada od Slavije ka Terazijama kad kreneš. I onda po meni, znači, možete priča premijerka šta hoće, i mali i veliki Siniša i ostali, ali u zemlji u kojoj čovjek, u kojoj imaš toliko praznih lokala, to pokazuje da ljudi nemaju šta da prodaju, jer narod nema para. Ovdje je kupovna moć strašno pala, i ti sad uzmi sad, ajde sam sadi sebe u položaj da imaš, da ti neko sad pokloni prazan lokal ovde tamo i kaže, evo ti prazan lokal na Čuburjevi. I šta tu sad ti da radiš, šta da prodaješ ovih, najbolje uvek ide naravno hrana, ali ovde, bar kod mene, već se to natrpalo, ti imaš tih prodavnica i hrane i ćevapčinica i pekara, koliko god hoćeš. I onda kad pomisliš, a šta drugo ako nije hrana, šta da prodaješ, pazi, šta ovom narodom da ponudiš? Verovali ili ne, tužna činjenica, ovdje kod mene na Vračaru, kad prolaziš ovim najskupljim delom Beograda, ako ne računaš naravno ove Dedinje, ovdje ja ponekad vidim samo na dva mesta red, pazi, onako da stoji na primjer 10-15 ljudi u redu, to je jedno mesto, je neka apoteka koja prodaje tamo u Sinđelićevo jeftinije lekove, i tu su ti uvek redovi, znači čekaju ljudi za jeftiniji lek, i u Gosvrtevoj ulicu imaš prodavnicu polovnih stvari, ili što bi se na srpskom reklo second hand shop, razumeš, i tu ponekad imaš 5-6 ljudi da čekaju. Znači na Vračaru, u zlatno doba, redovi se stvaraju samo na dva mesta koje su za one koji gledaju da uštede, koji para nemaju, znači da kupuju lek 20% jeftinije ili da kupuju polovne stvari. Eto, to znači nam je današnjica. I ja bi voleo da nisam u pravu, da ti iskreno kažem, ja bi voleo da sam subjektivno, pa da vidim nešto što nije tako, pa sam ja neki baksuz, pa gledam crno, ali tako ga vidim.
I to sada, jedna je stvar, mogu ti pričaju šta god dođe i na Pinku i na N1, razumeš, ali kad izađeš na ulicu ovde, kad izađeš na teren, prošetaš tim ulicama, ti možeš da vidiš i šta se dešava i kakva je situacija. Ali isto to, pazi, ajde ovde, moj Vračar je valjda neki ovaj simpatično otkačeni deo grada. Ja sam juče bio sa sinom koji iz Švajcarske došao i stane i zagleda se i kaže stani da vidim i gleda najnoviji model električnog Jaguara koji je parkiran ovde u Njegoševoj ulici. Jel to tamo u Švajcarskoj ne voze? To ne voze mnogo u Švajcarskoj, tamo ne kupuju takve automobile. I sada, pazi, pošto sam ja ovako čovjek 60 i neku godinu, prolazimo preko puta Vuka, idemo bulevarom Revolucije i sin mi kaže, ja to stvarno ne bih kao ovako dilea primetio, kaže, pogledaj, kaže, patike ovoj devojci, tu neka devojka, patike ružne, ne daj Bože da ti iskreno kažem, ne bih ih nikad obuko, kaže on, meni to je taj model, 1.500 evra košta. Ja mu kažem, sine moji, jel postoje stvarno patike za 1.500 evra? Kaže, da, postoje, to su te, a kaže, ta torba što ima oko ramena, ta košta 1.500 ili 2.000 evra. I ti sada na istom mestu, pazi, u ovom Vračaru, imaš tu klinku koja nosi patike od 1.500 evra, razumeš, i imaš red od 50 penzionera koji tu čekaju pola sata da bi kupili jeftiniji ovaj lek. Eto, znači, to nam pokazuje gde smo i šta smo, i što ti ono reče, razumeš, da ćemo da preživimo, neko hoće sigurno, razumeš, i ja verujem što je ona čuvena stvar da u krizi se 1% ljudi obogati, pazi, nekom rat, nekom brati, a velika većina naravno sklizne, ali uvek se nađu oni koji će lepo da trpe na ovoj muci. I tu ajde sada, ono što si ti rekao, verovatno će to da bude tačno, da ćemo u narednih par godina, da će ogromna većina srpskog stanovništva, što ja mislim da je jedno 95%, da propati i da ćemo da živimo gore nego prošle godine i gore nego pretprošle, ali da će i dalje da prolaze bar ovde po Vračaru ovi Porsche-i, džipovi, i da će i dalje u ovim kafićima da je 400 dinara rakija ili 300 dinara kapućino, da se guraju one sa napumpanim usnama i sa onim najskupljim garderobom koje postoji. To je strašno, pa to je po meni strašno, i ja to doživljavam kao jednu tragediju ove naše države i ove naše zemlje, da smo tako nešto doživjeli, da nam tako bedno padne deo naroda i da se tako obogati deo kriminalaca. Kako drugo to da kažem? Ja ne mogu, nije mi jasno to, evo baš sam razgovarao, pade mi na pamet da mi neko pričao, na primjer, koliko koštaju ona prva mesta. Naprimjer, sad se igra, ako ti to ne protiš, finale američke košarke tamo, pa ti onda, bio mi je sin u Americi, pa mi kaže da je on kupio, kad je bio, da otišao da gleda američku košarku, kupio kartu, onu najdalju u vrhu, da ne možeš ni da vidiš, koštala je $100, to je ono u vrhu hale, znaš, jer sad kako se približavaš dole, onda dođe karta do nekoliko hiljada dolara koje da si blizu onih igrača. E, mi smo imali sudiju, pazi, sudiju ovdašnjeg, koji je uslikan da je na finalu American Opena u tenisu sedeo u loži, pazi, sudija, čovjek koji je ovdje sudija. I ta karta tamo košta bar 10.000 dolara i njegov odlazak tamo, vamo. Znači, on je otišao da vidi Noleta, sve onu ložu, i vratio se i skrljao bratu jedno 20.000 evra. A šta je on po zanimanju sudija? A kolika je njemu plata sudijska? Pa negde 150.000, verujem da je sudska plata ovako regularna. I onda se upitaš da li taj čovek
pod A, radi vredno i prekovremeno pa je zaradio te pare, pod 2, ima bogatu babu koja mu te pare daje, ili pod 3, to je jedan kriminalac koji je u vezi sa najgorim kriminalcima od kojih uzima pare, a pušta ih da kradu, sad zaokruži tačan odgovor.